Zdravo, ja sam Marina. Ja sam instruktorka joge u Surya Yoga studiju. Ja sam zapravo prva generacija minimal škole. Iako sam ponosna zbog toga, zato što sam krenula da vežbam u Surya Yoga studiju pre nekih 10 godina i moj put je zapravo išao nekako paralelno sa studijom. Ja sam odmah upisala prve godine i završila i nastavila i ostala tu. Tako sam iz ove perspektive jako mlada krenula da vežbam jogu i nastavila i to i dalje traje i mnogo sam zahvalna zapravo tom putu i svima koji su mi pomogli da se izgradim na tom putu. Inače sam završila pedagogiju i podučavanje mi je nešto jako blisko i prirodno i mislim da sam svoj oblik podučavanja, odnosno formu podučavanja nekako možda najbolje, našla najbolji način baš kroz podučavanje joge. I to će se sigurno menjati u budućnosti. Zapravo hoću da kažem da sam otvorena za promene koje se dešavaju konstantno. Zašto mislim da treba da neko upiše ovaj kurs? Zato što je pre svega jako zabavan. To je za mene bio broj 1. Jeste bio intenzivan, je zapravo jako sveobuhvatan i ono što dobijete kroz taj kurs je mnogo dobra osnova gde možete da nadograđujete raznim dodatnim znanjima. Dobijaju se vrlo konkretna, vrlo praktična znanja. Posle toga mogu da kažem da ćete na pola kursa već biti spremni da održite čas. Svoj čas od početka do kraja, da ga pripremite i da budete samopouzdani dovoljno da možete da održite čas. Predavači su stvarno divni i predavačice, moje učiteljice. Tako da ja mislim da je to onako bila jedna odskočna tačka. Tačka odakle sam ja krenula nekako da bivam sve više u kontaktu sa sobom, sve više nekako u kontaktu sa tom pozicijom koju sam zauzela i da nekako taj autoritet joga učiteljice posmatram sa nekim velikim poštovanjem, ali s druge strane da znam koliku dužnost zapravo imam na času i koliko je divno poklanjati, davati to iskustvo drugim ljudima. I s druge strane ogromna zahvalnost za sve ljudi koji su prošli kroz moje časove i koji su baš odabrali mene za učiteljicu. Tako da je to jedan divan put, zaista, beskrajnog davanja i primanja i zapravo jednog držanja prostora ljudima za sve što se na tom času zapravo desi. I samim tim sve što se dešava u životu. Tako da bih ja od sveg srca preporučila vama da vam ovo možda bude neka odluka koja isto tako može da vam promeni život i koja može da vam ulepša život i koja može da vam dovede sjajne ljude. I ako se budete odlučili da upišete kurs u ovoj godini, najverovatnije ću vam ja držati jedno predavanje na temu pedagogije u jogi i načina podučavanja. Tako da se jako radujem da vas vidim na kursu i da zajedno gradimo neku bolju, ne budućnost, nego sadašnjost.